desi. Ajde, pali. Čekaj samo da stavim ovo i udavit ću se. Udavio sam se Usisala te voda, 100%. brate. Ajde, ja ti... Evo da izađe. Evo Ozbiljno, mi teleport izađe. si na mene budalo. Evo mi još se, ja vam udavit ću se ono. Pa pokušavam zatrpam ovo, ono da mogu da stanem kod čovjeka. Ja da gledam, može, a? Može, bude samo pali. Nije puklo, nije puklo Feli, ja Puklo i druže, sve je puklo. Nastalo pola zgrade na to. Ale, pa. Ja nisam vidio pola kad je puklo. Pa nisam nije vidio pola zato što lagano. Ovo još, nemam dovoljno vode.